Đedović je stigo Šiša Bar. Marko, dobroveče. Dobroveče, Darko, dobroveče tebi, gledaocima, Ani, studiju, svima. Nikad zanimljivija dešavanja u Beloj kući. Imamo i novog, starog, jel te, stanara Bele kuće. Zola je ušao u elitu. Šta se promenilo od tada? Kakva je atmosfera? Kakva je Miljana? Pa vidi, da ti kažem, ono što sam ja primetio, a znajući godinama, je to da je Zola svojim ulaskom razvalio staru Miljanu. U kom smislu? Ništa o njoj nije rekao, čovjek je samo ušao u kuću i Miljana je postala ponovo ona stara Miljana. To jest Miljana. Ne ona Miljana koja je naučila 15-20 rečenica koje joj je mama rekla, pa ovde mora da ih ponavlja da bi to tako ostalo. Rečenici koje smo dva meseca, kunem ti se, znam redosled rečenica. On je nam uredio, ja ću ostati imuna, ja neću vređati ničiju porodicu. Znači, te rečenice glava me boli. Zola je ušao i Miljana je najzad postala ona stara Miljana. Pa kakva je, takva je. To je Miljana. Počela je da vređa porodice. Počela je da plače okolo, da izmišlja laži, da izmišlja fore, da ne plače zbog ovoga ili ne plače zbog onoga. Tako da Zolin ulazak je vratio onu staru Miljanu na TV ekrane, očigledno. Bar ja ono porodično vidim. Ali ona kaže da je imuna na Zolu, da emocije nema i da je vrlo... Da to što plače nema veze sa Zolu. Da, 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 koji ja na gluten, raspadam se od glutena. Tako da i ona je tako na Zolu imuna, laže... mulja petlja, pegla situacije po kući, jer ona sad više ne bi izdržala jedan napad od bilo koga. Tako da meni maše, desi Markić, šta radiš, s Milenom Kačavendom hoće da razgovara i da priča, ipak je ona skontala da ona možda nije loša i tako te neke stvari radi. A što se Zole tiče, smislila je novu lažu, skontao sam koju. Nisam skontao, nego sam saznao koju. Mensuru i Janjušu je rekla kao zašto plače. U stvari, ona je dve noći pre nego što je Zola ulazio, njega dozivala u snu. Ona je njega sanjala i dozivala ga u snu. Ona preko puta mene spava. Tako da, dozivala ga je u snu, sanjala ga je. E sad je smislila da ono sve što plače za Zolom, sad je smislila kako ona to da uobliči, a da pritom tera inat kao Zoli, da želi da tera inat Zoli, a ovamo da ostavi prostor. Još jednu stvar koju je Zola razvalio pri ulazku je to što smo najzad čuli istinu iz njenih usta vezano za bebicu, a to je da je bio divan prema njenoj porodici, da im nije uzeo pare, nego su oni uložili u posao. I onda nakon toga izašla napolje i ispričala celokupnu istinu i Zoli i svima, a i nama unutra. Tako da smo dobili Miljanu najzad. I to je ono što je zaista Miljana. Sve ovo ostalo je ono na silu, ono što od nje pravi bolesnicu, ono što od nje pravi ludaču, a to je konekcija sa njenom majkom u bilo kom obliku. Tako da... A šta predviđaš? Kako će funkcionisati oni dalje? Imamo tu Miljanu, imamo Zolu, imamo i bebicu koju je sada sa Teodorom. Sad ću da ti ispričam šta se desilo u hotelu, ali moram ovo da ti kažem šta je smislila, šta su mi rekli Janjuš i Mensur. Rekla je kao kad ih je videla tu noć Zolu i bebicu, ona se odmah osjetila da je počela da plače i da jeca i danima zbog toga unazad je jecala, zato što je najzad skontala da je s bebicom došao kraj. Ona bi sad hipotetički bila s bebicom. Zato što želi da bude sa bebicom ili da bi terala i nadzoli? Ja mislim, u stvari, to nikad nećemo do kraja znati. Znaš, ona bi, odmah da ti kažem, Zolu voli, ona je luda sa Zolom, ona Zolu kad vidi njoj dobro nije. To da se razumemo. Ali da ne bi bila i sa bebicom, bila bi. Znači, evo sad se, šta dešava se situacija u ovom, ali da je luda za Zolom, veruj mi da je luda za Zolom, ali u slučaju da je Zola napuši, ona bi bila s bebicom. To je sigurno. Onda, kad joj bebica dosadi, vratila bi se Zoli, ako može. Znači, ona bi tu, razumeš, ono, mešetarila, kao što je dosad mešetarila. Negde bi joj bebica bio sigurna kuća, kao što je bio. U tom smislu joj nedostaje, apsolutno sam siguran, kao neka sigurna kuća, gde ona uvek može da se vrati. A Zola je negde za emociju i za sve ono što ona ostaje. Ona je opsednuta Zolom, a zaposednuta demonima. Apsolutno sam siguran u to, jer je upalila tamjan, bila pre neki dan na ringli i počela da se svađa sa svima. U to sam apsolutno siguran, to sam apsolvirao, ali to sa Karamunjićima, vidi, nisam nešto preterano stručan iz te oblasti, ali mogu da primetim. Tako da, što se tiče, šta se dešava, sad u hotelu je bebica došla posle intervjua sa tobom, došao je tamo i ja počinjem njemu da pričam, ja vidim, počinjem da menja facu. Počinjem njemu da pričam, sad ovo vezano za Miljanu, on meni sad priča šta je pričao ovde s tobom, pošto se oni ispovedaju meni ko sveštenika da vide. I priča on meni i ja kažem,
Rekla je to i to, da ovo za tebe, da i ovo što plače, razlog je to što je ona najsad skontala da stoji. Znaš, evo matora je primetila, ja sam čutao, nisam hteo prvi da ne bude Đedović već da nešto potencira, navodi vodu na ovu vodenicu, javljaju mu se signali, ima dojave, druže, ko ne sigurne dojave, druže, seru, više mi je muka. Dobro, šta ste primetili? Svake sezone. Primetio, ja sam čutao, pravio sam se lud, primetio sam mu faca koja mu se u trenutku izobličila kada mu se priča o Miljani, kada mu se priča o toj situaciji vezano za Miljanu i kada sam mu rekao da kao ona, čak i kao njemu je promenilo facu, da kao ona žali za njim i da je on bio divan prema njoj. Ja sam se pravio lud, bebica je posle toga kao, moram da... Ja kažem, vidi, i njemu isto ovo kažem. Ja rekao, ona bi bila sa Zolom pa bi se malo vraćala tebi. Znaš li ti kako vam facu promeni u trenutku? Mora da ide ogladneo, ja na dijeti je. Čuj tu konstrukciju, gladan sam na dijeti, no dobro. I izlazi on i sad matora kako se leži na krevetu, matora ga je ovako direktno gledala, ja sa strane. Kaže mi matora, vide ti bebica kako promeni facu. Jer ako ja sam čutao, nisam hteo da kažem, da vidim da li sam ja lud, da li ja uobrazim nešto ili da ne bude da ja izgovorim, pa već i to navodim vodenicu preko svojih antena i harpa, navodim narod da rade šta ja želim. I tako da i matora primetila njegovu totalnu promenu face u trenutku. Znači, u trenutku je promenio skroz facu. Znači, misliš da mu nije, kao što se predstavlja Teodora, jedini fokus, već da i tekako na neki način i dalje razmišlja Miljani o toj njihovoj priči? Vidi, da li razmišlja ili ne razmišlja, da li bi bio ili ne bi bio, je pitanje, posle svega ovoga što se izdešavalo. Mada, dešavale su se s njima i gore stvari, iskreno govoreći. Šta je sve sa Zolom bilo, pa su se mirili, iskreno, mislim. To su ljudi bez stava, karaktera, mišljenja, cirkuske mečke. Jer ti ne možeš to da znaš, razumeš, sa njima. Šta je, nikad ne možeš načisto, jer ne razmišljaš ti o njima kao ljudima koji su apsolutno pri svesti. Razumeš, koji su normalni. Nego ljude koji su totalno razlupani. Negde emocionalna inteligencija fali, negde opšta, negde ovakva, negde onakva. Ali da ti kažem, posle godinu i 8 meseci kojih je proveo sa njom i koliko je bio sa njom i kako su živeli i sve ostalo, treba te ludake trpeti godinu i 8 meseci. Znaš ti koliko treba nekog da voliš da bi trpeo dinastiju Kulića? Druže, si ti normalan. Znači, to moraš da voliš nekog više od sebe i koči u glavi. Tako da negde sigurno postoji. I ako ne postoji ta neka ljubav koja je postojala, recidiv postoji. Apsolutno sam siguran. Kako gledaš sada, eto, prošlo je izvesno vreme na odnos Aneli i Janjuša, tegrici idem i dođem i čini se da stagniraju, da tapkaju u mestu, da se udalje, pa se pomire, pa završavaju, pa su drugari, pa stavljaju emocije nov, pa se opet zagraju. I hoće li biti pomaka? Hoće li biti pomaka da li na bolje ili na gore? Hoće, bit će pomaka. Ne, pa vidi šta na bolje ili na gore. Biće pomaka u smislu, apsolutno sam siguran, nego sad se još uvek koprcaju. Sad oni namerno... Koliko traje to koprcanje? Pa trajaće, veruj mi, trajaće koliko budu mogli da se suzdrže, veruj mi. Kod njih, evo šta je bilo, na žurci mi Aneli prišla i počela i ona da mi mrmlja, a da gleda u kameru. Znaš, ono, da vidi da je okrenuta, onda mi promrmlja. Kako ona krene ka nama, ona pobegne. Ne razumeš. Mislim, ali dobro, ima ostalih kamera, ali ona ih negde ne vidi, verovatno, ono, kako je žurka, pa ti zakloniš glavom, pa ih ne vidiš, a ova je bila ovako okrenuta i ona je došla kod mene da mi to ispriča i kako je kamera krenula, ona se napravila luda, kao da nije ni stajala sa mnom, mislim, pobegla. Znači, i nju je naučila da gleda u guzice kamerama. Znači, rekla mi je tu noć na žurci, prišla mi je, rekla, mislim da nećemo uspeti večeras da se suzdržimo. Pričali smo, gura me štipom i kaže, jo, ne znamo šta da radimo. To je utorak bio, oni zajedno tamo spavaju u ovim odabranima. Oni zajedno tamo spavaju i kaže, nećemo moći, mi ne možemo da se zadržimo, ja ne znam šta da radimo, poludećemo, nije nam dobro. E, oni se zbog toga svađaju i malo razdvaju. Zato što kod njih ne može da dođe do konkretno nekog dešavanja. I znači, i njemu se zaište, i njoj se zaište, razumeš, ono, spavaju druže jedno pored drugog, zaljubljeni su, spavaju tu zajedno i zbog toga dolazi do tih nesuglasica između njih. Ali mislim da se te nesuglasice još uvek dešavaju, samo i isključivo iz razloga jer ne žele da ulete u vezu, a Janjuš misli kad oni budu ušli u vezu da će to karambol da bude.
I tu je njegov problem. Mm-hmm. On će se držati, znaš, držaju se, sećaš se koliko se s Majom držao, držao, pa prvi seks bio kad u Maju. Razumeš, da drža, on će da se drži koliko može. U jednom trenutku neće više moći i sve će do tad biti idi mi, dođi mi, posvađaj se, ovo ćemo, ono ćemo, tamo ćemo. On traži dokaz njene ljubavi tako što razgovara sa drugim devojkama. I ona kad izljubomoriš, on biče meni gle moju garu i ovako me gura rukom, vidi moje. Znači on izaziva namjerno neke njene reakcije, ona s druge strane na svoje načine njegove reakcije traži. Nema potvrde ljubavi u smislu konkretnog čina. Uh-huh. Vođenja ljubavi, onda on traži neku, neku drugu vrstu priznanja, a to je da je kao s Dankom porazgovarao, ovo ti se naklati njoj na kosti, razumiješ i njemu, ona što više priča, svađa se i ostalo, njemu negde to više imponuje kao muškarcu kome ona na taj način dokazuje ljubav. Kako reaguješ na ponašanje Milice Veličković u Eliti i na sve priče koje o njoj kruže, da tako kažem, u poslednje vreme? Tragedija. Tragedija jednog društva. Rekao sam i na nominacijama, ona je, kaže, Đedović bio blag. Druže, ja sam ustao i rekao da su oni generacija vesnici, vesnika smaka sveta. Bože, Marko. Ja sam rekao, ovo su vesnici kako smaka sveta. Kako ti to padne na pamet? Pa kako mi ne padne, to mi je prva ideja, da će nas urvati Bog u neku rupu, druže, zbog tih budala. Kunem ti sa životom, rekao sam... Zbog čega je Milica vesnica smaka sveta? Ma, pa eto zato što, što o... što im, ja pokušavam pristojan da budem. Zato što negde nema veze s kim si, gde si, kako si, malo pijemo, malo rokamo i onda se, onda se izrokaš, izjebeš ko čovek i kažeš idem kući, sutra se i ne setiš s kim si bio. To je van svake pameti. A imaju 22 godine. Tragedija. Ja ne znam da li će oni doživjeti 35-6 godina. Kunem ti se sa takvim načinom. Otkud promjena u Terzinom ponašanju, budući da je on prvi pričao o tome ko zna šta ti radiš napolju, ti si devojka za after i tako dalje. On je prvi vređen napadao za te neke stvari posle saznanja za Adama, a potom, sada kada smo dobili neka druga saznanja, on staje u njenu odbranu i govori koliko god ona bila najgora na svetu, ja je volim i ne možete ništa. Sve je to na silu, sve je to jako na silu. Ona je devojka, vidi, njemu je još gore ono što ona govori i priča o sebi. Ona kad ustane, sve što izgovori je definicija kurva, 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 kurva. Nema treće, maco, samo kurva. Znači, ona od njoj prva... Poslednja i sve između rečenice su kurva. Kunem ti se životom. Ona je kao, šta je problem? Blejeli smo, imali smo seks, šta? Pa ne, ništa od meni ne znači, ljubio se s mojom drugaricom. Druže, šta pričaš? Pa onda ti grupnjaci kod Bore i kod Filipa Đukića, druže. Pa onda to što si, pa to si ti, pa to smo mi dobili kao hipotezu o tebe. Onda, meni se odmah vrati film Milica Kemes, što je pričala prošle godine kad smo bili u žiriju za... Ne, dobro si se setio toga, to si me podsjetio isto, da u petak. Isto, ali evo vratite... Znamo čemu pričaš, kako, da. Kako bunga bunga žurke, šta je to, ja ne znam, razumeš? Ali, druže, rokaj snimaj, razumeš? E sad, opet si ti rekao nešto da ti je neko privatno rekao ono što naravno neće zvaničiti, jer pretpostavljam da je u vezi, pretpostavljam da su to ili Bora ako je u vezi i dalje sa Milicom, ili Filip ako je u vezi s Paulom. Znači, nemam pojma. Ne razumeš? I to prosto su stvari kojima su ljudi bili u tim trenucima skloni, a to smo čuli od Milice Kemes, Borine devojke. Znači, ona je rekla, sećaš se Sanji Grujić, šta je rekla. E, sad ista priča sa Milicom. Znači, to su bile neke žurke organizovane u kontinuitetu. Još Deniz Dejm na sve to, a na sve to... Dobro, Deniz je nahvalila Milicu. Pa da je lepo aktivna. Pa da su se one odlično razumele njih dve te noći. Dobro, ona kazice. Okej, ali vidi, šta mi još Matora kaže na sve to, a i Bojana. Pre nego što su ona i Terza u bilo koju vrstu, ona je Matori pričala kako imala iskustava sa ženama. Dobro. I to sa neke dve ribe, na isto tako bunga bunga žurkama. Razumeš? Tako da je pričala Matori kako imala iskustva sa dve žene, a Bojan je isto to pričala. Zato je Bojan ustala da je malo odbrani, kao što, kao pa valjda se svi, valjda nismo svi maco. Pa ne radimo to svi. Razumeš ono, mislim. Bojana je, okej, odeš iz grada, imaš ovdje, imaš sve. Ali družene, jebuje se svako ko s kim stigne tamo. Ja bar nisam bio na tim dešavanjima. Razumeš, mislim, meni ne smeta, nek radi ko šta hoće, boli me dupe oko mene. Kad mi ovdje ne smeta, druže, rokaju mi se pored mene, isto bi je ko da sam na afteru, ako je to after, druže.
Znači, šta mi smeta, radite tamo što god hoćete, nemojte mene da dirate, ja imam svoja posla, ja radim šta ja hoću. E, ali, vidi, ona je, Bojani je isto rekla da je imala iskustava sa ženama, Matoro je rekla da ima iskustava sa ženama, pritom se obratila dve devojke koje su se deklarisale kao gej osobe i kao lezbejke. Znači, ne dođeš ti lezbejke da pričaš da si imala iskustva sa ženama tek tako. Zato što... Misliš da je na taj način indirektno otvaraš mogućnost da dođe do tebe i da te... Pa ne, nego šta. Razumeš, nije sad otišla ona kod Milene Kačavende da to Mileni Kačavende ispriča. Razumeš, nego je otišla tačno i ciljano. Se zna zašto je otišla kod Matore, a zna se zašto je otišla kod Bojane. I negde im se Matoroj se poverila za ona i dve devojke, što znači da je bilo trojki. Ono na šta Terza sumnja. Ali sa dve žene vamo. Mislim, to imamo priznanje, to mi je Matora rekla. A ovamo, s druge strane, Bojani, koja je isto tako rekla, kaže meni Bojana upuši, oni porekla ona meni da je to što kao, šta je to strašno. Nije to strašno, uopšte. Strašno je, meni je strašnije što ona o sebi takve stvari govori sa takvom lakoćom. Ja kažem, devojko, pa bar na televiziji, pa jebe mu mater, bar reci, slaži, bilo mi je stalo, jebi ga, zajebo me, izjebo me i vozi dalje, bre. Razumeš? Ono, pa što, kako, bre, to blame, ja sad blame. Ja kažem, sam njoj rekao, bre, Darko, kad sam njoj rekao, pa daj reci Terzi, eventualno, ako ima još neko da uđe. Ne razumeš? Ona meni kaže, mrtva hladna, kao, ma, ko će se setiti, kaže. Šta kažeš? Kaže, ko će se setiti? Ma, nemoj pričati. Ja sam video da tu leba nema. I da ja ne ulazim u dublje priče, u dublje, ono me jako kvarna da bude prema ljudima. Znaš, prema meni... Da će Terzu koštati ta veza sa Milicom? O, i takako. I živaca, i nerava, i emocija, i osjećanja, i mozga, i glave, a i novca po svojoj prilici. Tako da, hoće ga koštati, ali iskreno da ti kažem, ja sam i na nominacijama isto to rekao, ne verujem da joj da ništa nema tu za Adama. Veruj mi da joj ne verujem. Zato što... Misliš da i dalje negde je potajno naginje? Ma naravno, ja sam to na nominacijama opet rekao negde... Ali Adam je sada sa Helenom Fox? Ma joj, molim te Bože, sačuvaj se sa Helenom Fox i još poni, mislim, ono, još nije ponija muvala, ono. Znači, ne, vidi, on je meni rekao, upuši oni kao, sa ovo mi kaže pamet za onu Marijanu, da mu ide pamet na Marijanu, ali da ga radi Helena Fox. Šta god. Mislim, šta god. Meni je ova Marijana fina, neka devojka pristojna, čutljiva. Čutala je sve vreme, nije nešto išla, jurila te momke i ostalo. Ovo nije normalno, ovo ušlo s pričom da joj se sviđa mensur, pa se nabije pored nas da sedi mene anksioznost uvati kad je došla. Onda je 17 ljudi na metru kvadratnog šlog me uvatio. Pa onda joj se svi živi sviđali, na kraju ušao Adam i tu je negde Mića na nekoj igri istine nju pitao, ona je tako njemu poslala signal, on ti je video možda prođe, kod ove video možda se ova... Neće rokati, ovo ništa nije problem. Tako da ne... A pre toga, večer pre toga je pričao sa mnom. Ja mu kažem, vidi, dok nisi siguran u nešto, nemoj biti neozbiljan. Ja kažem njemu, evo, ko pita šta mu njeza? Druže, trči jedna, druga, treća, peta, to nije zanimljivo nikom. Koga briga, kao, oni se lože na ono osnovna škola, osmi razred, druže, ko će se više devojaka se poljubi, meni to van svake pameti. I pevaju neke pesme sada u reality, osjećam se, bre, ko, kad uđem u jednom trenutku, osjećam se ko na ekskurziji u četvrtom razredu u Sokobanji, bre, nam je druže jebar. Pa majke mi, ono, na Ozren da te vodi. Gde si sada u busu, ili skroz pozadi? Skroz pozadi, naravno. Normalno, ekipe živ. Najnemirniji smo. I ovo, tako da, nekako, taj odnos njihov mi se iskreno je da bi imalo nekog mesa da daju u tom odnosu, nešto ili da se posvađu ili bilo šta, ali ništa. Kume, da te pitam još neke stvari. Kako komentarišeš to što, eto, se pojavio neki nemir u odnosu Matore i Anite u dva navrata, eto danas, zato što nije stigla čestitka Anitine majke za taj rođendan, tu su se baš obe onako naljutili, zanadili. S druge strane imamo tu neku priču o Lady Di, o tim nekim prepiskama koje mogu preko, da se iskoriste zapravo protiv Anite. Vidi, prvo to što se te majke tiče Anitine, meni je to van svake pameti priča, iskreno da ti kažem. Ono što sam čuo od njih, ja tu ženu ne poznajem, ta žena nije normalna, ako je sve ovo što su mi ispričali. Na šta misliš tačno? Pa to da je prvo Aniti kao tražila joj pare, pritom to je njeno unuče. Ostavi mi pare, u redu, okej, normalno. Mislim, i njena čerka ima 21 godinu, druže. Kao ostavi mi pare, oni su valjda njoj ostavili 5000 evra da dete ima. Kaže, pa šta je to 500 evra?
mesečno za dete. Pa onda, pa toliko nema alimentacije u našoj državi. Mm. Tolika alimentacija ne postoji u državi. Pa čitave porodice, jedino, nažalost, ako uzme, žive s tim jer novce. Nema tolike alimentacije zato što svi ovi što skokaju dete, biznis ovo, ono, sve prikazuju male plate i ostale stvari. Tako da muljaju i petljaju tu. Ali, ovaj, da ti kažem jednu stvar, znaš, 500 evra, ali daj ti 500 evra za tvoje unuče, da ga ti čuvaš. Pa onda nešto je brat isteran iz škole, a niti nemam pojma, pa joj je ona kao da plate to, pa da ovo, mislim, to je neka zavrzlama da Bog mili sačuva. Ovaj, onda kao da ljutila se zato što je nije više para ostavila. Zamisli ti se meni moja majka ne ljuti što je nisam više para ostavio da čuva svoje, bukvalno svoje dete. Mislim, ja meni to van svake pameti. Ja ne mogu da verujem u to i da je ona kao ljuta zbog toga i da ona kao se naljutila na Anitu, eto, i zato je nije poslao čestitku. Meni je to jezivo. Oni kuda su ljudi na ulici našli i decu i roditelje. Ne znam, ovi ljudi, ja ne znam odakle ih Bog stvori i odakle pokupiš. Ovo bre ni za porodicu ne zna, ni za šta. Meni je to, ne jeza me hvata, iskreno da ti kažem, samo kad pomislim na to, stomak me zapoli. Što se tiče tih eventualnih prepiski, vidi, ja o tome ne znam ništa. Meni to niko nije ništa pričao. Ja znam da je bio neki live sa tada, Anita uveče valjda ili kad, sa svadbe kad se uključila, gde je bio neki bivši, gde je ona prokomentarisala nešto na tog bivšeg i to je sve što znam ja o tome. Vidi, što se Lady D tiče i te celokupne priče, tu mi je nešto šuplje. Možda i postoje neke prepiske, ja to ne kažem da ne postoje, vidi, više ne verujem ni samom sebi. Razumeš, to možda postoje prepiske, bilo bi mi jako interesantno da hipotetički saznamo i šta je u njima. Ali, da ti kažem jednu stvar. Lady Di sa tom pričom je totalno šuplja. I ona i cela ta priča. Prvo, evo, ne možeš ti da deliš nekome komplimente kao paru, a da znaš da takve stvari postoje. Ja ne mogu da kažem nekom divan ste para, ono druže, raspad sistema. Samo iz sebi je valjda kontradiktorno. Israla se po sebi, to je prva stvar. Druga stvar, licemerno jako. Da znaš, družiš se s nekim, provodiš vreme s nekim i ne kažeš, ej, znate šta, evo, krenuli smo u neko bolje druženje, ja moram ovo da vam kažem. Zbog vas, zato što vas gotivim i volim. Ja bih ispala licemer da sedim s vama i da vas hvalim kako ste mi divne, sjajne, bajne, ko što je ona radila, a da s druge strane znam ovakve stvari. Anita, tad i tad, tom i tom. A onda, pred ulazak, je njoj neko rekao, admini ovih grupe, su njoj rekli da postoje prepiske. A ona je se očigledno spremala za učešće u realitiju, te shodno tome, ako se spremaš za učešće u realitiju, za što ja ne smatram ništa da je loše, negde tražiš da vidiš da sutra kad ustaneš na televiziji i kažeš tako nešto, ne ispadneš budala. A onda je ona krenula petlja, pa nisam ja to videla, pa to su oni meni rekli da je njima rekao neko, ako te ona dira, ti samo reci to. Pa ne možeš ti samo da kažeš to. Ti kažeš, pa sad ja mogu da kažem za svakoga šta, sve i svašta da postoji. Ali daj da kaži. Razumeš li me? Ko što sam rekao. Kad se već služiš nečim, trebalo bi da budeš upućen u to. Ko što sam za ovu ispričao, za sve što sam ispričao, i za fejk vezu sa Bulićem, i za kockanje, i za ovo, i za ono, za sve to postoje duže dokazi crno na belo. Ti si citirao, detaljisao nekim stvarima. Tako je, to su detalji koji postoje. E sad, kad će ugledati svetlost dana, to ja nemam pojma, ja sam ovde, a to stoji napolju. Pa kad Bog narodu tada, a ono što ja pričam, apsolutno je sve istine i apsolutno sve svojim ušima čuo i očima video. E tako i ona trebala da kaže. Kad ja ustanem i kažem, jel moguće da je ova ušla kao prevarena žena ovde, izigravala žrtvu, a ljubila se sa Anđele Bulićeve mužem na stepenicama televizije Pink, imate za to da je fejkirala vezu, da je prevarila narod, da ovo, da ono, da je stvari pokušala da prevari narod i da ne bi mene, možda bi ta prevara i prošla, možda bi on i dan danas glumio. E tako i ona ustane. E pa dami gospodo, ova devojka ovde se udala za ovu ovde, lagala je tu noć, je radila to, to, to i to, evo vam sad idite kod Pere Perića na profil pa vidite. To se tako radi, druže. A ovako ispadaš licemeran, slina, jeziv, smešan, nebitan i totalno banalan. Verujem da će i ta priča u nekoj trenutku dobiti... Da voleo bih hipoteze da čujem. Ja bih voleo to da čujem. Ne bih ja voleo to da ostane neraščišćeno, da se mi ovde muljamo i petljamo, da li ovako, da li onako, jer dovoljno se ona spetljala, izgubila je, iako imala neku težinu, izgubila je totalno time, zato što nema konkretne stvari.
Hvala ti, Marko. Hvala tebi. Čuli smo Marka.